Šefe, dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Odlično. Ajde da čujemo kakve su cene. Evo, ajde od paprike. Paprika, slatka paprika od 8. Koliko rekao moj? Rekao su 35 dinara. E, tako da ne ponešimo. 35 dinara problemi, uvek će da napravimo neku grešku. Evo. Hvala. Ajde, pevaj. Paprika slatka. Aha. Pa ima. A čekaj, znao sam da će zabraviti to. To nije prvi put. Gospodja, znao sam da će zabraviti to. Zaboravili ste kesu. Nema ga mene da me podseća, nisam pravio. Mnogo vam hvala. Da. Tu smo. E, hajde vas pitam. Žuri mnogo. Hajde vas pitam. Nemojte. Kažete mi je skupala pirotska pijaca. Znate šta, sa kakvom mukom se proizvodi, znači, može da se podnese. Prema parama uklapamo se. Šta ste kupili? Kupila sam crveno cveklo, crni luk, od svega šargarepu. Da, od svega pomalo. I koliko ste dali za ovo? Pa, oko 150 dinara. Nije mnogo. Nije mnogo, za nedelju dana imam da smrem kuček. Ajde šefe, ajde da radimo malo ovo reklama. Hoće li gospođa kupuje tamo? Pa dobro će se, čekamo. Papriku, tu smo stali. Slatka paprika, pa malo jača, bolja paprika ide 8-10 dinara. Ajmo dalje. Za prženiju ide do 5 dinara. Šta ima dalje? Pa slobodno pitati, znači ima. Evo pasu dalje. Pasu 350, ali stvarno dobro pasu. Ovo, luka. Crveni luk je 80 dinara. Dalje. Šargrepa 50, krastavac 50. Paradajz. Burani od 100 do 150. Krompiro 50 dinara. Crni luk 50. Odakle ste? Veliki Svetog. A, dobro, to je, to mi se sviđa više, ne volim kad ove nakupca, jel se vi proizvođač ili? E, i pola-pola, znači proizvodim nešto, otac, majka proizvode, ja imam nešto svoje, nešto zimam iz Niša, od sestre doli za Leksinca, tako da se ne radim nigde i onda se snalazim. Jeste radili nekad negde? Jesam, radio sam kod u Pirotu, Branka, Gali, sve kafane, u Nišu sam bio 4-5 godina. Da, teško ide ovo? Mnogo teško. Znači, napune, evo, jutro sam ustao. Vola dva, evo, noge me odvode, znači, non stop, sve na noge, evo, ujutru dobit će. Ima li kupaca? Danas je petak, hoće, kako... Pa, kad prime penziju, seti se ta dva dana, posle, sve isto. Seti se prvi, drugi dan, se oseti penzija. Penzija se prije. A ovako... Ostalo, Tigrovci, ovi, Francuski. Nema veze tam, nema veze. Znači, Tigrovci niti dolaze, ili redko. Ne osjeća se kad Tigar primi plati. A šta se više isplati? Da sami radite ili da isplati se više sami da kad ima otkup na stanici i magazin. I onda da ti proizvedeš, dobiješ cenu, predaš u magazin i oni neka rade šta hoće, znači. A ovako... Deco, ili imate? Razveden sam, imam dvoje deca iz dva braka. Rade deca nešto poljoprivredno? Ne, mala su deca, jedna je 2008. rođena, dva druga 99. Mali još. Ako bi ih savjetovali da se bave ovim? Nema šansa, znači to niko, retko ko bi je savjetovao na poljoprivredu da odu. Sami znate koliko je skupo đubriva, kakvi su uslovi, kakvi su nam putevi, da su da odeš pet puta kola, možeš odmah da njih remontuješ. A šta se više isplati, da uzimate od nakupaca ili sami da proizvodite? Škakljivo pitanje, znači, dobro kad je porodica složna, pa da ima da se proizvodi, da si prodaš, da plasiraš svoju robu. A ako si sam kao ja, onda ja ne mogu sam i da proizvodim i da budem ceo dan na pijaci. Tu ima i kvarljive robe, tu se gubi. Sad sam 10 kg bacio šargrepa. Evo, sad bacam ovo. Evo, neka vide da ima i cvekle nas, non stop. Znači, da neko ne misli da se zaradi 20% ili ovo. Evo, izvolite. 5 dinara, tako da je... Jesu ljute? Ljute, ljute, ove su druge delike, i ove su ljute. I ove su slatke. Tako, najde ne, mnogo loše, ali šta da reći, brate? A ovo je paradajz čiji? Niški paradajz. Niški. Niški paradajz. Naš domać je li stiže ili? Ne. Biće tamo za jedno 20 do mjesec dana. Ako ga Bog sačuva. Kakva je ova godina? Kišu smo imali, još smo imali i nevreme. Kiša. Kiša, a bašta ne traži kišu, nego traži navodnjavanje. Znači, što toplije vreme, znači da ne bi... Jeste sejali pšenicu? Jesmo, sjeli smo za nas, ne sedemo samo pomalo. Kako ispalo? Pa nije loš, otac je zadovoljan, kukuru smo s malo posejeli, vinograda održavamo, to što si i naše 2000 čokot imamo i tako. Borite se. Mora se boriti. Ajde, sa srećom. Hvala lepo, hvala.